E, čao, fajtice, kako se, šta radiš? Evo ništa. Jel mogu da se uvalim kod tebe, brate, ono na kratko? Šta da radiš? Da se navalim na ibu za ganje. Izvini, Uki, imam samo pasivno poznavanje reperskog. Jo, da, izvini. Tebra, jel mogu da se uselim kod tebe u tvoj stan u periodu od nekoliko dana? E, viš kako lepo možeš da pričaš srpski kad doćeš? Viš? Jel mogu? Ne. Čekaj, bre, fajtice, stani, molim te, moji su mi izbacili sa gajbe, brate. Rekli su da se ne vraćam dok ne nađem neki pošten posao, tebra. A znaš šta to znači? To znači, brate, da nema zelene grane. Ej, čao, kako si, šta radiš? Evo ništa. Čekaj, bre, od kada oni imaju nešto protiv zelene grane, a? Ranije su voljeli što si reper. Da, brate, ali više nisam popularan, kapiraš. Ne dobijam kintu za nastupe, a majke mi moje. A malo im je i sumnjivo, brate, ovo što pišem knjigu. Čale kaže da danas pošteni ljudi, brate, ono, pišu samo kad popunjavaju, brate, one uplatnice. Pa lepo ti kaže. A Beca? Ma koja Beca, brate, ona ih podržava. Brate, kaže ono, to ti je alarm za buđenje tebra, ono, kao vreme ti je da porasteš. Alo, bre, ja da porastem, pa ja sam, bre, viši od nje, brate. Dobro, Uki, jesi išao kod Marijane? Neće, brate. Bio sam neće. Kao, znaš, on je u fazonu, niko ne sme da gazi, brate, tamo gde on živi, razumeš? Jer ovaj, on je uvek bos, kapiraš, i onda da ne pokupi neke gljivice. Jeva, ma on je jedna ogromna, debela gljivica, znaš? Ne, ne, brate, ne može da se gazi. Uki, vidi, potpuno te razumem, i da si u problemu, i da si u frci, evo, veruj mi. Tačno znam kako ti je. Ali shvati i mene, bre. Ivana mi je trudna. Znači, nema šanse. Ona je sad i osetljiva. Dobro, Ukice. E, znaš šta, ona je onako je ko na drogama ove zadnje dve nedelje. Ništa ne čuje, ne vidi, ne primećuje. Ajde, ušunjaj se ovde u onu sobu što smo pripremili za dete. Znači, nema problema tamo, ali da si tih. Znači, ne čujem si, važi. Ajde. Pa šta je sad, Ivo? Kaki mi se... Joj! Joj! Joj, super! Ajde!